U vezi početka grejne sezone koja zvanično kreće sutra, 15. oktobra, mogu da kažem da smo mi spremni za zvanični početak grejne sezone. Radimo isključivo na bazi opštinske odluke u uslovima i načinu isporuke toplotne energije, gde je zapravo definisano da 15. oktobar bude dan kada se zvanično otvara grejna sezona 2015-2016. Činjenice zašto smo spremni su sledeće. Imamo oko 400 tona mazuta koji smo lagerovali u našem rezervaru u energani Senjak i u rezervaru kotlarnice ATP i u kotlarnici Bujica koja će nekoliko zgrada samo grejati ove zime. Znači, sa tih 400 tona mi imamo pokriven oktobar mesec, ovih 15 dana u oktobru, i novembar mesec, s tim da sukcesivne nabavke slede, znači nabavke će ići sukcesivno, tako da nije bitan samo početak grejne sezone, za koji odgovorno tvrdim, znači da će biti u redu, nego održati kontinuitet u grejnoj sezoni. Znači, kada se grejne sada 15. oktobra, to jest sutra, grejnje ide sve do 15. aprila bez prekida, nijednog dana, znači bez prekida, i normalno tamo u aprilu mesecu, 15. aprila, ćemo, nadam se, polako privesti i ovu grejnu sezonu, ali to je već sada druga. Ono što moram da kažem, to je, pratimo naravno događaje po Srbiji, pa skoro u svakom drugom gradu ima problema kada je u pitanju grejanje. Pirot godinama nema apsolutno nikakve probleme. E sad, interno u nastojanjima vašim da obezbijete sve što je potrebno, vi znate koliko tu muka treba da bi se to uradilo, ali to korisnici ne primećuju. Dakle, grejna sezona kreće na vreme, obezbeđene su količine i ona tehnička stvar koja je jako bitna, vi ste iz KFE-a već počeli da isključujete jednu za drugom kotlarnice. Pre nego o tome govorimo, recite mi koliko je recimo mesečno potrebno za grad da bi mogao da se normalno greje? Pomenuli ste, imamo 400 tona. Koliko je optimalno potrebno da budete mirni u jednom mesecu? Aha, nabavili smo toliko i toliko, to je dobro za novembar. Pa vidite, mi na bazi iskustvene metode, znači prošle grejne sezona, negde oko 220 tona potrošimo u oktobru mesecu, a oko 440 tona u novembru mesecu. Da, duplo. Dok decembar ide nekih 750 tona do 800, s obzirom da već ulazimo u decembru mesecu u kalendarsku zimu. Tako da, znači, situacija je sledeća. Mi imamo u ovom momentu optimalne zalihe. Optimalne zalihe, apsolutno, znači, nema nikakvih... Jesu vam popunjeni kapaciteti? Kapaciteti su, kotlarnica ATP, smeštene su 5 cisterne i, znači, to je, taj rezervoar je maksimalno napunjen, tako da, znači, nemamo više prostora da mi dalje tu primamo. Znači, kad se deo mazuta sada u oktobru bude trošio, mi ćemo to nadomestiti sa novom zalihom mazuta. U energani Senjak imamo oko 300 tona, Kapacitet je mnogo već. Kapacitet je 500 tona. 500 tona, jer pazite, gašenjem sada kotlarnice centrala, koja je jedna od najvećih i najveći konzum pokriva, i kotlarnice sud, i deo kotlarnice Bujica, znači uz bivši Češalj, sve znači sada to ide iz energane Senjak. Tako da doprema mazuta ide u energanu Senjak. I sa tih, znači, 300 tona, odnosno maksimalnih možemo kupiti do 500, mi, znači, nadomeštamo ono što je ranije bilo, što je voženo u centrali, u sudu i u Bujici. I to je nešto što, znači, nama sada pojednostavio je posao u nabavci. To je, znači, siguran start i siguran nastavak. Takođe, sada, kada govorimo o mazutu, da kažem, koliko mi uopšte dugujemo za mazut? E, to su sad moje sledeće pitanje. Znači, korisnik, normalno, korisnik će imati grejanje, imaće korisnici, ali moramo javno da kažemo koliko mi dugujemo za mazut. U ovom momentu, samo da kažem, mi pokrivamo sve količine koje smo kupili ovih 400 tona, mi smo sve to platili našim novcem,
dobavljač je ponovo na tenderu, tokom leta smo imali tendere, to se nije videlo, znači čista papirologija, javne nabavke, nabavka mazuta, transporter za mazut, dobavljač za struju i tako dalje, sve ono što je neophodno da bi mogli da sada normalno funkcionišemo. Znači mi u momentu ne dugujemo za mazut, do 11. juna smo izmirili dugovanja za prošlu grejnu sezonu, a ove nabavke što su tokom leta smo takođe izmirili, znači tih 400 tona su plaćene, i da dodam da smo 700 tona tokom leta vratili robnim rezervama. Ali ono robne rezerve što tona. Nosite kao teret. 700 tona, i evo sada smo za vikend imali još 100 tona, to je već 800 tona. Još koliko ostalo? Pa imamo da vratimo još 200 tone u tranši ovoj koju smo imali u pozemici, i imamo još 700 tona tokom leta ćemo vratiti, tako da se to polako realizuje, jer pazite, pozemica mazuta, lakše se pozemica uzme, dobije, ali teško se vraća, treba gotov novac. Tako da je to, znači, druga strana medalje. Uzimamo mazut, imamo ga, ali je on i plaćen. E, tako sada, znači, treba nastaviti i do kraja grejne sezone. E, sad ona teška pitanja financija. Nama će trebati do 3000 tona mazuta da bismo ovu grejnu sezonu završili. 3000 tona mazuta, to je koliko para, brat, bratu? Pa to je, sada je 38 dinara. Ako se ne povećava. A počelo da se povećava. Znači, mi ćemo imati negde oko 150 miliona dinara ćemo sveže novca morati da platimo po ovim sadašnjim cenama, a ako dođe do poskupljenja, a sigurno će biti, onda ta cifra će otići skoro do 200 miliona da bi morali da platimo da bi kupili mazut za grejnu sezonu.